Ja, ako bi me neko večeras pitao, hoćeš ti da pričaš neku političku temu, zašto da ne verujem? Kategorično možda. Pa pričao bi ja političku temu da umem da se snađem. Ne umem da se snađem. Ja ni kao klinac nisam umeo da se snađem, dobio sam definitivnu potvrdu dok sam studirao na akademiji. Ja ne umem da se snađem. Ja dok sam studirao na akademiji, ja sam stanuo u Zemunu. Na početnoj stanici toga autobusa 15. A taj autobus, taj 15, ima najdužu stanicu u Evropi. Kreni iz Zemuna 40 km iz autoput dole, zaustavi se za sam sebe. I uveć je ima nešto slano, žedan. Imam probu 10 sati, autobus se polazi za 2 minuta, vidi ga kroz prolazu. Otvori frižider kada popije nešto, frižider skroz prazan, samo unutra 7-8 jogurt. Pazi, nikad našo srce nisam pio jogurt, rekao, daj mi probam, nema razli. Probam ono kiselo, hladno, super. Popijem jedan, drugi, treći, drugi, popijem sigurno i 7-8 jogurt. Sve ovo. Trgovan na tomu stiže, ništa ne mora da žurimo. Digne me ovo da uzim. Rekao, ako digne mi drugu nogu, čučno sam gotovo. Ovako me ona gužno ne se ovo. Pazi, odmah predostanim korake da se dokopam šofera. Guram se kroz one ljude, samo gledam da me neko ne mune u stomak. Gotovo. Dokopam se šofera. Majstore, molim te, molim te, da me ne zaustavi, samo otvori vrata i iskačem. Majstore, da mi ga ostada, onda otvori vrata i ja istrči iz onog autobusa, a ono Novi Beograd. Čistina maždura ide. Ispred mene oni će oni tere, iza mene grme oni automobili, ali ja nema vremena, nema. Završim ovo i sad mislim, čime sada stigne na probu? Okrenem se, a mene autobus čeka!